Naslovne strane i centralne teme iz naše štampe komentariše odbornik u Skupštini grada Beograda, profesor dr. Vladimir Obradović iz odborničke grupe Ujedinjeni narodni poslanik. Ujedno, dobro jutro, dobrodošli. Dobro jutro. I u pravom trenutku ste nam došli, a kad smo kod centralnih tema, u danasu je to da Šapić nije došao na sednicu, ali da ostaje na čelu Beograda. Dakle, jučerašnja sednica, da krenemo od početka, da li vas je iznenadilo što je bilo kvoruma za sednicu? To nije bilo izazvano. Nije me iznenadilo. Bilo je tih razmišljanja da li će biti to kvoruma ili ne, ali to bi bilo samo odlaganje neizbežnog. Dakle, a pošto nama u gradu sleduje sednica usvajanju budžeta vrlo brzo, dakle, to nije moglo da bude odlaganje više od nekoliko dana. I šta bi se desilo? Opet bismo došli u ovu sednicu, a vladajuća stranka bi pokazala slabost. Dakle, tako da su oni ipak odlučili da... A morali bi onda da stave na dnevni red? Morali bi da stave. Da, ovo je tačka o kojoj mora da se raspravlja. Dakle, mora se nađe na dnevnom redu. Tako da nije bilo kvoruma. Juče morali bi da na prvom nekom sljedećem zasjedanju to stave na dnevni red. Da, postoji ta neka teza da ako bi bilo kvoruma, a pošto ga je bilo, da je to znak da su naprednjaci spremni da puste Šapića niz vodu? Pa, ja mislim da je tu pokazatelj da će on biti smenjen kad predsjednik Vučić to reši i da, eto, može o tome da se govori. Oni su, međutim, napravili tu jednu malu manipulaciju ipak juče. Dali su kvorum, ali su spojili sve tačke dnevnog reda u jednu, tako da su smanjili vreme za diskusiju i nisu dali opoziciji da odvojeno govori o temama za smenu Šapića, o problemima zagađenja, stanovanja u Beogradu i tako dalje, nego su sve spojili u jednu tačku, objedinili vreme za diskusiju i na taj način nisu dali dovoljno vremena da se svim tim temama razgovara, što je jedna malo izigravanje poslovnika. Da li ja nisu, da li ja to što kažete, uskoro je sednica o budžetu, postoje te neke nezvanične priče da će upravo na budžetu naprednjaci pustiti? Postoji ta varijanta, ali gledajte, isto stvar je glasanje, da budemo jasni. Juče je 45 odbornika glasalo za smenu Šapića. Međutim, da je juče bilo glasanje za Šapića, dakle, on ne bi imao većinu, ne bi imao 55, zato što nije bilo ni toliko ljudi u sali, niti bi toliko ljudi možda glasalo za njega. I pogledajte još jednu zanimljivu stvar. Oni, predstavnici vladajuće koalicije, nisu pristupili glasanju juče. Da li to znači da oni više nisu sigurni u tu podršku Šapiću? Jer ako su sigurni u tu podršku, zašto ti ljudi nisu izašli u tajnom glasanju i zaokružili da su protiv smene Šapića, nego nisu pristupili da bi tačno znali da niko od njihovih slučajno nije nešto drugačije zaokružio, što znači da i oni više nisu baš potpuno sigurni da li Šapić ima bezuslovnu podršku u njihovim redovima. Pa ćemo li to vidjeti? Šta vi mislite na sednici o budžetu? Kako stoji Šapić? Sednica o budžetu oni najavljuju kao neki veliki spektakl, da će to da bude neki super budžet koji treba da i opozicija podrži i tako dalje. Vidjet ćemo, hajde da prođe prvo budžet u Republičkoj skupštini, pa da onda vidimo sve kako će dalje da bude. Gledajte, budžet je suštinska odluka u Republici, u gradu, i ako tu ne bude bila većina, onda to znači kraj. A ko je kako glasao? Dakle, 44 glasa je bilo za smenu od 45 koji su glasali. Ko je kako se izjasnio? Tih 44-45 mislim da je prosto tehnička greška zbog toga kako je formulisano pitanje na glasačkom listiću. Ja sam morao tri puta tamo da čitam zbog formulacije šta treba da zaokružim. Da li ste vi za smenu po inicijativi i tako dalje Šapića, i onda treba zaokružiti za. A ako neko možda nije dovoljno precizno čitao, mislio da treba da je protiv Šapića, pa zaokružuje protiv. Tako da mislim da je ta jedan tehnička greška na tom prilikom zaokruživanja. Glasali su, dakle, 45 odbornika svih ovih stranaka koje su potpisale inicijativu, i tu su se pridružili juče na samoj sednici, odnosno rekli su da će tu inicijativu podržati i NADA, odnosno Novi DSS i Dveri. Jel jesu? I po ovom brojanju jesu. Dakle, ovo što nam fali od 45 do 53, to je prosto neki odbornici nisu bili juče tu, neki su bolesni, neki na putu, tako da je to, dakle, otprilike taj broj. Da li vam je nedostajao? Nismo sigurni za zavetnike, mislim da oni nisu podržali ovu inicijativu.
jedna od zavetnica, da ih tako ne zovem, je prešla u SNS. Tako je, tako je. Ali da li vam je nedostajao gradonačelnik na sednici? Da li je trebalo da se pojavi? Ili vas to iznenadilo? Naravno da mi iznenadilo. Ja to stvarno nisam mogao da verujem da će da se desi. Dakle, pre sam mogao da verujem da neće biti kvoruma i da će nešto da odlažu, ali da gradonačelnik neće doći da pred odbornicima brani svoju poziciju je zaista za mene iznenađujuće. Prvenstveno mislim da je nefer prema njegovim saborcima. Dakle, on je se loše poneo prema svom timu, prema svojim kolegama, pokazujući ponovo svoju bahatost i kaže mene to ne zanima, ja neću tamo da dođem, vi me branite i tako dalje. To je kao da ste vi recimo, ne znam, prvak u boksu i onda imate prvog izazivača i vi nećete da izađete na taj duel, nego hoćete da ostanete tako šampion tako što nećete izaći na meč protiv izazivača. Dakle, on nije došao juče. Razlog za ovu inicijativu je bio što je on kršio zakon više puta. I to je jasno. Dakle, imaju jasne fotografije, evo kako je bilo, evo kako sad izgleda. Dakle, vrlo je transparentno. On nije došao da kaže, pa evo ja sam podneo zahtev za izgradnju, pa imam građevinsku dozvolu, pa sam sve to. I da nas razuveri i pokaže da on zapravo radio sve po zakonu, što naravno nije tačno. Ali bi to bio logični sled događaja. On je prosto odlučio da se ne pojavi i da na svoje stranačke kolege natovari taj teret da oni moraju da ga brane. I da kažu da on nije došao zato što nije želeo da utiče na odbornike. Da, mislim. Ali je u to vreme bio sa potomcima ratnika Srbije, dakle, umjesto na sednici Skupštine grada. I šta sad? Dakle, vi ne možete narednih 6 mjeseci da pokrećete ovu inicijativu. Šta sad to znači za te famozne beogradske izbore? Danas piše da predsjednik Srbije i SNS-a još i dalje čvrsto drži dve funkcije, obećanje o povlačenju još na ledu, ali kaže kako danas nezvanično saznaje iz krugova bliskih naprednjacima, njegova ostavka se ne očekuje bar do novih izbora u Beogradu, koji bi, kako kažu naši izbori, mogli biti u kasnu jesen sljedeće godine, možda zajedno sa parlamentarnim izborima. Dakle, ne ništa na proleće. To je večita tema u srpskom društvu. Dakle, kako se završe jedni izbori, mi licitiramo kad će da budu sljedeći. Dobro, za ove beogradske konkretno imamo razloge. Sad idemo i parlamentarne, dakle, da se tu ubacuju. Taj izbor je trebalo tu da doda i lokalne izbore u Beogradu, dakle, izbore za opštine koji neminovno dolaze, redovni izbori krajem 23. početkom 24. Tako kad sve to ubacite u jedan bubanj, ove izbore za grad koji bi trebalo da budu što pre, zatim te regularne koji dolaze za opštine i to što sad neko pominje parlament, onda više ne znamo koji je koordinatni sistem. Predsednik je rekao da će dao ostavku više puta, mislim godinama unazad, pa se to ne dešava. Ali nezavisno od toga, šta ovo znači za beogradske izbore? Ova vaša inicijativa u smeni, ponavljam 6 mjeseci, to je do aprila, dakle ne možete da je pokrećete ponovo. Pa ja mislim da ta smena će, ono što sam rekao i na početku, da se desi kada Vučić reši da se to desi unutar njihove stranke, da se to preraspodele. Međutim, pravo je pitanje to što ste vi rekli, da li će oni opet izlaze na beogradske izbore sa listom Aleksandar Vučić ili će da izađu sa listom Aleksandar Šapić ili nešto drugo. Dakle, to je pitanje. Predsednik je vrlo jasno rekao i obećao da se povlači i da više to neće raditi, tako da hajde da vidimo. Dobro. Ja mislim da nije u njihovim redovima, oni to ne znaju. Ali zna Vučić? On prati rejting pa vidi kako se to, šta će da odluči tog dana. Možda Norvežani da odluče. Došli su Norvežani, to je onaj tajni ugovor, 1,5 milion evra, je li tako? I predlažu smenu ljudi iz energetskog sektora. Kao prvo, da li nama potrebno bilo da dođe Norvežani i da kažu da treba na listi za otkaz da budu direktori EPS-a, Kolubare i Srbija Gas? Da, nama je zaista trebalo strani konsultant da dođe i kaže da Mića Grčić nije dobro radio. Dakle, to mi nikako sami nismo mogli da ukapiramo, nego treba damo 1,5 milion evra nekom da nam kaže ovaj vam čovek ne radi dobro. Mi imamo izveštaje Fiskalnog saveta i drugih institucija da Srbija Gas, Elektroprivreda prave enormne gubitke. Zašto nam treba to neko sa strane? Međutim, to je jedno veliko priznanje da vladajuća koalicija u svojim redovima nema stručnjaka. Dakle, oni su time rekli, mi nemamo u svojim redovima stručnjake koji znaju da upravljaju ovim sistemima i posežemo za stranim konsultantima. Ja ne mislim da je generalno loše za neke stvari konsultovati ljude, pribaviti znanja, ali ovo je zaista
bilo toliko vidljivo. S druge strane, mi imamo naše stručnjake ovde, imamo institute koji se time bave, zašto njih ne angažujemo da nam pomognu da rekonstruišemo te sektore koji su zaista devastirani. Pa da, ali evo, ili je zdrav razum dovoljen. Znači, Kolubaru vodi čovek koji je bio u pritvoru od oktobra 2011. i 2012. zbog nepravilnosti u poslovanju na kopovima. Na čelu Srbijagasa od 2008. Dušan Bajatović sa stalnim gubicima, a na čelu EPS-a, dobro, sad je Miroslav Tomašević posle famoznog Grčića koji ostaje nedodirljiv i neće... Da, je sad, kakav je vaš stav? Da li je važnije državi i vlastima, u stvari, da ova preduzeća i druga, dakle, iz ovog sektora, posluju profesionalno ili im je važnije ta moć koju dobijaju? Rezultati sve govore. Dakle, tu nema prostora za polemiku. Dakle, ako mi vidimo da u poslednjih 10 godina ta sva preduzeća idu silaznom putanjom, dakle, sve su veći gubici, jasno je šta je tu poruka. Dakle, njima nije tu bitno da ta preduzeća bolje posluju, nego da iz njih izvlače pare, partijski zapošljavaju, koriste za svoje kampanje i tako dalje. Tako da je to, i čak da uzmemo i te konsultante, ko će njima dati radni zadatak, šta oni tamo treba da rade. Dakle, to je suština. Bez partijske, odnosno političke podrške, ni ti konsultanti ne mogu ništa da urade. Pa šta, kako onda ovo da gledamo? Ovo je samo savjet zapravo. Savjet. Oni nemaju mandat da nešto odluče. Dakle, oni skupo plate nekog da nam kažu, e, vidite, ovo preduzeće vam radi sa gubitkom, treba da promenite direktora. Pa znam to, to zna svaki student završne godine ekonomskog fakulteta. E sad, ko je bio nama savjetnik kad smo kupovali Fiat? To je bilo... Kad je Fiat dolazio u Srbiju, nismo ga mi kupovali. Da, ja ne znam da li se Dinkić tad savjetovao sa nekim ili nije, ali bilo bi zanimljivo da li smo imali tad neke, po znacima navoda, Norvežane. Fabrika je najviše izvozila, ali najviše uvozila zbog delova iz inostranstva. I dali smo Fiatu milijardu, a dobili smo, ako je ova računica koju donosi List Nova, kaže, ako je profit fabrike bio oko 100 miliona, polovina ide na kredite, 50 miliona je profit koji se deli i Srbija od toga kao trećinski vlasnik dobija 15 ili 17 miliona, to procenjuje Mahmut Bošatlija za List Nova. I šta možemo da zaključimo? Taj ugovor je od početka bio pod velom tajne, kao i mnogi drugi koji se danas potpisuju i mi nismo znali šta je tu tačno dogovoreno, šta Srbija ulaže, šta očekuje. Ne može se gledati doprinos samo kroz taj neto profit koji je ostvario. Ako je tamo bilo u jednom trenutku recimo 3000 radnika zaposleno, to je bilo veoma značajno za to mesto da živne. Onda imate ove male proizvođače, kooperante koji počinju da se razvijaju i tako dalje. Tako da taj doprinos ne može nužno da se gleda kroz neto profit koji se ostvaruje. On je svakako bitan, ali nije samo to. Međutim, ako smo mi zaista samo tamo ulagali, a na kraju nemamo ništa jer vidimo da je to sve zatvoreno, onda može da se zaista ozbiljno to analizira. S druge strane, mi nismo imali suštinsko državno opredeljenje da pomognemo toj fabrici. Pogledajte, mi imamo dvostruko tu trošenje. S jedne strane dajemo pare u Fiat, koji pravi neki model koji je potpuni promašaj, a s druge strane dajemo onda ogromne pare da kupujemo Škode. Jer ceo državni aparat kupuje Škode. Zašto nije tamo napravljen neki model koji bismo mi onda kupovali za opštine, javna preduzeća, domove zdravlja, poštu i tako dalje i onda spojili te dve stvari na taj način i podstakli proizvodnju i zapošljavanje i sve ostalo. Da, i to nije ruku na srce do ove vlasti, dakle to je bilo i pre 2012. su Škode bile glavno vozila. Jedino su Škode konstanta. Jedino su Škode konstanta. E sad onda imamo, danas se intenzivno bavi slučajem Tomislava Nikolića i ovim savjetom za saradnju Srbije sa Rusijom i Kinom. Da li je vama problem to što on zapravo jeste državni trošak, ali nije javni funkcioner? Nije mi problem što nije javni funkcioner. Dakle, ja mislim da on treba da ide u penziju. Čovjek je bio predsjednik i dakle, nakon toga treba da se bavi nekim drugim stvarima. Međutim, zaista mi je problem što je on trošak po više osnova. Dakle, jedan je trošak tog saveta koji je veliki, drugi je trošak njegove vile na Dedinju koju mi i dalje plaćamo i državom bez ikakvog realnog pravnog osnova. Dakle, njemu istekao mandat, ima ono vreme koje iza mandata vi imate pravo na te neke koristi. To je
davno isteklo, međutim, on i dalje živi u vili na Dedinju koju svi mi plaćamo nekoliko hiljada evra svakog meseca održavanje. Plus su mu izmislili taj savjet da ima trošak i džeparac za sebe i porodicu. I plus nikad nisu ispitani troškovi, odnosno trošenja Dragice Nikolić kroz fondaciju koju je imala dok je bila prva dama. Da, i sada nije ni u dužnosti da podnosi više imovinski izveštaj, pošto... Ako gledamo s te strane, nije Toma Nikolić dužan da podnosi izveštaje, ali je dužna država da pravda troškove, zašto to plaća. Meni bi bio jako zanimljiv, pored tog finansijskog aspekta izveštaja, šta je taj savjet uradio u prethodnosti? Koji su rezultati njegovog rada? Šta su oni tačno uradili? Taj savjet nije tu samo Toma Nikolić, tu ima i drugih kadrova koji su angažovani da savjetuju. Dakle, pa bi bilo vrlo zanimljivo da vidimo koji je bio rezultat njihovog rada, šta su oni doprinili za te pare koje su potrošili. Da vidimo vredi li to. Vredi li to. Da. E, kažu, od Borkovih sankcija svi se ograđaju, o tome pišu Večernje novosti, juče to bila ovde i tema jutra naša. I šta mislite, šta je sudbina te rezolucije u usklađivanju sa spoljnom politikom Evropske unije? Vi ste rekli pre... Odavno još. Ako mi ne uvedemo sankcije njima, oni će nama. Koliko smo sad blizu tog trenutka? Ja mislim da o svim teškim temama treba što pre da razgovaramo. Dakle, ovo je jedna jako teška tema i ishod iz te diskusije ili odluke koje ćemo doneti su jako teške, kao tamni vilajet. Ako uradimo ovo, neće biti dovoljno dobro. Ako uradimo ovo, neće biti dovoljno dobro. Ali mislim da u jednoj zemlji kakvu mi vidimo i kako želimo da bude zaista jedna parlamentarna demokratija, ta tema mora da se iznese pred parlament i da se o tome razgovara. Mi razgovaramo u medijima, razgovaramo u neformalnim krugovima, tako da dajte tamo gde je mesto, to je parlament, da o tome razgovaramo, iznesemo stavove svi zajedno. Vlada nas upozna na kraju krajeva sa nekim informacijama, jer ja verujem da ni javnost, ni poslanici nemaju sve informacije šta se dešava u spoljnim poslovima, dakle da se to sve iznese i da se onda na osnovu toga većina izjasni i onaj predlog koji bude imao većinu, svi ćemo morati da poštujemo jer je to demokratija. Da, ali kad u svetlu toga iz SNS, iz Narodne stranke čujete da je taj predlog rezolucije Vučićevo Kukavići ja, zapravo da je podmetnuto opoziciji. I da li je legitiman i njihov zahtev da dođu Ana Brnabić, da dođe Vučić i da objasne šta su posljedice ako uvedemo sankcije, šta su posljedice ako ne uvedemo sankcije? Ja mislim da svi treba da, koji imaju neke informacije koje su bitne za odlučivanje, da ih podele. Dakle, meni nije jasna ta hipoteza da je to Vučić Kukavić, on ima veliku većinu u parlamentu. I dakle, to može da uradi bez opozicije. Dakle, zašto bi... Pa da, lakše je opoziciji da podnese nešto nepopularno, kao što su u našem narodu, jel, sankcije Rusiji. Pa, da. Možete i tako da gledate, ali ja mislim da Vučić... Ne postoji mera koju može da uradi, a da za tri dana kroz medije to ne bude najpopularnija mera. Dakle, on šta god da reši da uradi, to će za tri dana kroz njegove medije da bude najbolja mera moguća. Tako da ne mislim da mu je za to potrebna opozicija, kao ni za bilo koje druge mere. Zašto nije angažovao, pod znacima navoda, opoziciju da mu pomogne oko tablica, dakle, gde se odreko od srpskih tablica na Kosovu, kroz jedan kao izlazni period, ali suštinski mi više nećemo izdavati tablice za Kosovo. A dobro, ali da li očekujete i vi kao Borko Stefanović da onda, s obzirom na to da je naša državna politika put ka Evropskoj uniji, za rezoluciju budu i SNS i SPS? To je više pitanje za SNS i SPS. Ja mislim da i oni, kao i društvo je jako podeljeno oko ove teme i ja ne mislim da ni u jednoj stranci, vlasti ili opozicije, imamo monolitan stav oko toga i potpuno čvrst. Tako da ne mislim ni da je u SPS-u, ni u SNS-u monolitan stav po tom pitanju. I mislim da se i oni među sobom presabiraju pre nego što se upuste u tu diskusiju. Dakle, to je prosto normalno. Ova je tema jako izazovna, jako teška, emotivna, teška ekonomski, teška spoljnopolitički na svaki način. Prosto je normalno da i neki ljudi u svojim razmišljanjima imaju oscilacije, dakle, ovako ili onako, ali na kraju krajeva i na međunarodnoj političkoj sceni i na ratištu situacija se menja iz dana u dan, tako da to sve utiče. Da, ali problem to juče je Miloš Jovanović zamerio što je SSP pre izbora tvrdio da
neće uvoditi sankcije, a sad priča drugu priču. Kao što sam evo baš u prethodnoj rečenici rekao, situacija se menja. Da ste mene lično pitali u februaru, martu, odnosno kad je počeo taj sukob, ja bih rekao to će traje 2-3 mjeseca i bit će gotovo. Međutim, vidimo da se sad situacija promenila. Dakle, da ste me tad pitali, ja bih rekao to za 3 mjeseca neće biti tema i pogrešio bih. Dakle, evo, iskren sam u tome. Tako da, stvari se menjaju. Menja se, pogledajte, i cena energenata i pristup. Na kraju krajeva sad nam je Evropska unija dala, mislim, 100 miliona evra pomoći za energente i tako dalje. Tako da moramo stalno to da balansiramo i da gledamo. Pa zamislite da doneste jednu politiku i kažete, evo mi ćemo sad toga se držimo 100 godina bez obzira šta da se dešava. Dakle, negde ta veština jeste da se prilagođavamo trendovima. Ja bih volio da smo mi veća zemlja pa da možemo da kreiramo trendove. Ali nismo, tako da moramo da se prilagođavamo trendovima. Da, da. A sad i sam Vučić je rekao, pa ako budemo dođe trenutak da moramo, onda ćemo promeniti politiku. Pa da li vam to izgleda da je to ovaj moment kada Evropski parlament donosi ovu rezoluciju, ajde reći ćemo neobavezujuća, da, tako je. Ali nosi snažnu poruku i o blokiranju fondova i o blokiranju pregovora, ne prestanku pregovora, ali blokiranju. Kada u NATO ovom izveštaju stoji jasna poruka o izolaciji države, pa da li se zaista taj trenutak približava? On se neminovno približava, samo je pitanje kojom brzinom. Dakle, kojom brzinom, a to je opet kažem puno ovih nekih parametara koji na to utiču. Ne treba zaboraviti da mi imamo ovdje jako puno kompanija u Srbiji, na kraju krajeva predsjednik se maltene na dnevnom nivou time hvali, koje su zapravo većinski iz Evropske unije. Dakle, i sad zamislite da Evropska unija želi da se povuče odavde. To znači odjednom jako veliki broj nezaposlenih. Dakle, to nije tako lako doneti tu odluku. S druge strane, imamo što se Rusije tiče gas, energenti. E, pa to. Dakle, onda to znači sve te firme, da li je taj argument tačan, sve te firme koje su došle ovde i rade, ako poskupe energenti, a poskupili bismo ako bismo mi uveli male sankcije Rusiji, te firme bi onda otišle zato što neće da plaćaju skuplje struju, skuplje energente. Ne mislim to. Mislim da firme rade dokle god imaju profit. Hoće one u Nemačkoj dobiti jeftinije energente? Neće. Hoće dobiti jeftiniju radnu snagu u Nemačkoj? Neće. Dakle, imaju oni ekonomski interes zašto su ovde i ja se oko toga ne brinem. S druge strane, ja moram kažem, ja baš ne razumem tu cenu, tu priču oko energenata. Mi stalno pričamo, eto, zbog toga imamo neke preferencije. Znate koliko je gorivo na pumpi? Pa u ovim zemljama... To skuplje nego u zemljama koje su uvele sankcije. Dakle, ove zemlje koje nemaju te tako preferencijalne uslove sa Rusijom, kako mi tvrdimo da imamo, imaju istu cenu goriva ili jeftinije. Dakle, tako da ja na svojoj koži ne osjećam taj segment jeftinijih energenata. Dakle, gorivo je nenormalno skupo. Pa evo, baš i to. Jesmo li mi možda već pod sankcijama? Evo, mi nismo uveli Rusiji sankcije. Sad mislim, jesmo li pod evropskim? Mislim na JANAF i na zabranu uvoza ruske nafte, dok Mađarima koji su uveli sankcije se može. Ja sam to, mislim, ne znam da li sam ovdje govorio. Mi nemamo direktnu cev sa Rusijom. Dakle, čak i da imamo besplatnu rusku naftu i ruski gas, on mora nekako da stigne ovdje. A on kod nas može da stigne samo preko neke od zemalja Evropske unije. Tako da, dakle, tu se svaka dalja priča završava. Da, da, ali mi smo izuzeti od te zabrane, to jest mi više nismo izuzeti od te zabrane uvoza, a zemlje neke koje su uvele sankcije su i dalje mogu da dobijaju. Pa to znači su možda nešto bolje pregovarali. Da su bolje pregovarali. Hvala vam mnogo što ste bili gosti Novog dana. Profesor Vladimir Obradović, poslanik i odbornik, bio je naš gost. Ostanite uz N1.